Novi most kod Beške i autoput od Horgoša do Novog Sada biće otvoreni za saobraćaj do kraja septembra. To je na probnom opterećenju novog mosta, obećao ministar za infrastrukturu Milutin Mrkonjić. Poslednja faza probnog opterećenja novog mosta kod Beške počela je danas i trajaće 3 dana. Za ispitivanje je korišćeno 12 kamiona napunjenih peskom, a prvi rezultati su pozitivni. Merana vrednost je znači manja od računske vrednosti i to će detaljna analiza da pokaže koliko je to, zbog čega je ta razlika, ali u svakom slučaju ona ide, ona je na strani sigurnosti. Iako je most kod Beške trebalo da bude gotov još 2008. godine kada je počela njegova izgradnja, pred samo otvaranje niko više ne priča o probijanju rokova. Kako i sam ministar kaže, svi pričaju o putu ka Evropi, a mi smo taj put završili. Evo odavde nek ide poruka Tadiću, ja mislim da se svi slažemo zajedno da Tadić otvori ceo deo autoputa i most, je li tako? Evo, pozivamo ga da on odluči kad će biti otvaranje. Most Blizanac, kako ga zovu, dugačak je 2 km i 205 metara. U njega je ugrađeno 67.000 kubika betona, 50 km kablova, 10.000 tona armature i drugih savremenih materijala. Za njegovu izgradnju predviđeno je 33,7 miliona evra, ali će zbog naknadnih radova cena biti nešto veća. Posle otvaranja novog mosta preko Dunava kod Beške i stari most koji se nalazi na samo 5 metara od novog biće jedno vreme zatvoren za saobraćaj jer je neophodno uraditi i njegovu rekonstrukciju. Naime, taj most sagrađen je još 1975. godine i bio je dugačak 2,5 kilometra, ali je tokom bombardovanja jedan deo njegov srušen pa je most skraćen. Iz Beške za prvu, Biljana Gavrić.